U opštini Pirot imamo obrazovanu komisiju za rodnu ravnopravnost, obrazovana je dakle komisija za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti 2004. godine. Potom je oformljen tim za pomoć i podršku žrtvama nasilja i ova dva tela dakle su dala najveći doprinos na unapređenju položaja žena na području naše opštine. Usvojena je i strategija za poboljšanje položaja žena na području opštine Pirot i unapređenje rodne ravnopravnosti za period 2012-2017. godine. Zatim potpisali smo Evropsku povelju. Takođe, akcioni plan za rodnu ravnopravnost je izrađen, sada je samo u fazi usvajanja. Ono što smo se danas okupili, tema je rodno-senzitivno izveštavanje. Komisija smatra da je to jako bitna tema i značajna. Komisija je inače prošla brojne obuke u cilju unapređenja rodno-senzitivne politike, da kažem, i senzibilisana je, ali ono što smatramo takođe bitnim jeste i da se negde možda je potrebno planirati neke programe obuke za novinare na temu rodno-senzitivne politike lokalnih medija.